Otvaram diskusiju, veoma kratku diskusiju na dva pitanja pedagoške asocijacije pedagoških asistenata na pozicije romskih koordinatora. Da li se neko javlja za reč? Izvolite. Slušajući ovo sve što je sad prošlo u poslednjoj sesiji, mogu da vam kažem da svaki dan ste više napredni u svakom pogledu. Svet ne počinje od nas i ja bih prenio što počinje da polemišemo oko nekoga ko je brži na 100 metra, da li je to za laku ili za tinku sekunde, da ih podsjetim na to da je pre samo 15-20 godina ovo je bila science fiction priča. Nemoguće misije. I nemamo razloga da se bavimo sami sobom, nego moramo da gledamo pravdu. Što se tiče pedagoških asistenata, ja vas molim, teške nas situacije još očekuju. Stvar nije završena. Molim vas da budete zajedno. Molim se baš sve da mi kaže. Ima mnogo ljudi koji ne stavljaju. Nije to problem da ste vi stručni ili nestručni. Kad vas neko da pogleda, on vas ne pogleda. Možete 10 puta da budete pogledali. Još taj problem nismo rešili. Nemojte između sebe, još nismo ušli u 16 stavljaca. Još nismo ušli. Još tu montamo loptu oko centra, veli. Kao što pedagoški opštinski koordinatori za više od lokalnih izbora. I vi zavisite od politike. Od političkih stvari. Još uvek nismo zakucali to zakon. Nešto spremamo od tih stvari, da stabilizujemo sistem. Nije nam to lako. Nije nam lako. Radi se sad znati na tim linijama za to nekako zakucamo, da to bude zakon, da ono što je Vita priča od tri gore, dva dola i tako dalje. Onda se za 13 godina mora nešto napraviti. Dakle, to mora da se zakuca. Još nismo ušli u 16 stranica. Mora da se povraća. Ne znate šta se radi. Politika se radi. Mi trebamo da gledamo u pravcu Evropske unije, što se tiče tih, što se tiče obrazovanja i da se prilagođavamo. Dižete sistem kvaliteta kod vas, lično. Vi sjajno pričate, sjajno govorite. I morate da izađete, dakle morate da se udružite kada ste udruženi, trebate da se integrišete u tu mrežu prosvetnih sindikalnih organizacija, da štrajkuju da bi oni štrajkuju, da gumkuju i vi gumkujete. To je moj politički savjet. Što se tiče opštinskih politika, ako ste me pažljivo slušali, dakle vraćamo svi, to mora da se zakuca promenom zakona o lokalnoj samoupravi. Kao što ste čuli, ja predlažem da se sad, ne predlažem, nego sam video da se prepisao. Na Kosovu imate zakon o lokalnoj samoupravi, gde je zakonom predviđeno da postoji potpredsednik gradske vlade, opštinske vlade, za manjine. I to mi je rekao, želim to jedan doktorant koji radi tamo na Kosovu. Kaže, uzmi pročitaj njihov zakon o lokalnoj samoupravi. Odlična stvar. Jer vi sad kad odete u našu opštinu, obiđete našu opštinu, možda razgovarate s gradonačelnikom, da to je sve šminka. Tu nema nadležnog čoveka. Kad niko nije nadležan, to je hipi pokret. Zato vam kažem ono što smo u uzmovnom izlaganju predložili, to ćete da radite. Vi ćete da budete deo tog zakonskog paketa. Zamislite kad tražimo kontrasnika gradske vlade za pitanje. A to uđe u kontakt vaše priče. Pazi, to sad kad sam te slušao, su živani kad sam te slušao. Vi analizirate vaše radne mreške, kao i što je ovo cijela debata. Mi smo stvarno strahovali da se ne poslažete pedagoški asistenti. Vi ne znamo, mislim, neki znaju, neki ne znaju. Nešto smo rodili da to pošto. Nešto. Znači da biste bili ovako.
bavimo sami sobom, nego da se bavimo onim što je problem. Kao što je malo pređala ili je Tejlović govorio o tome da ne znam kako se dobe taj sociološki izraz, da nemamo inferioran stav, nego da imamo superioran stav. Ako hoćete da budete inferiorni, vi se tako i ponašate. Ako hoćete da budete koleni i superiorni, vi se onda tako ponašate. Ja vas molim da se ponašate kao neko ko pobeđuje. Vi stvarno pobeđujete, pedagoški sistem, biosofski koordinator, da to ide. Ide u odnosu na druge stvari. Možete da se merite vi, da biste videli kako, koliko ste dobro. Uporedite to sa drugim reformskim projektima unutar lokalne samouprave, na primjer, odbori za korupciju i saveti za korupciju, ili sa opštinskim savetima za primarnu zdravstvenu zaštitu. Pa ćete da vidite koliko ste vi pobedili. Oni ne možda nađe vraće kao što ste vi tu što zasili. To vam govorim zato što se ja bavim lokalnom samoupravom. To mogu da držim i trenutne lokalne samouprave. I spasa nam nema, opstati moramo, a mogu da vam kažem da smo mi uspeli. U celo ovoj priči, nemojte da se uopšte sekirate, dobro nam ide. Nema potrebe da kupamo, nego imamo potrebe da budemo zadovoljni. Brže ne može. Možemo više, ali brže u ovakvom jednom restriktivnom ambijentu i političkom sistemu koji je sam po sebi restriktivan. Kod nas je bilo poplave uspeha, sve druge recesije. Nama dobro ide i zbog toga nas krze, jer se uspesi ne praštaju u ovom sebi. Ne samo ne, i u drugim mjestima. Imamo prosto da se bavimo strukom i naukom, bavite se strukom i naukom, i pedagoški sistem sa strukom i naukom, ne međunicim odnosima, ništa ne vidim da je nešto loše, niti je prevršena granica fair play-a, idemo dalje. U meni nije toliko zbog vas, koliko zbog stere cene noć nije spavao za pedagoški sistem. Svi ste moji drugari, znači, ja sam emotivno vezan za pedagoški sistem. Jer u početku sam bio prisutan u celom tom procesu. Znam kroz sve probleme koje je pravozio sin, kroz sve osnove što je dao sin, kroz u jednom momentu, kad sin postane vidljiv, zato što je politika usmerila u drugom pravcu, pa sam i meni pitao, Milena, pa gde ste vi? Pa sećam se šta smo sve radili. Tako je bilo. I kada shvatimo da je to jedan dug proces, da smo mi saučesnici, u pozitivnom smislu kažem, i akteri tijelog tog procesa, da su svi ovi ljudi naši prijatelji, mi sami to nikada ne mogli da uraditi. I to moram da priznam, i moram da kažem. Jer čovjek bez prijatelja nikad neće biti, uvijek je sam. Sa prijateljem uvijek bogat. Da li se nekako družim? Ja ću se onda još posljedno. Da li ima još neko da se javlja na diskusiju po pitanju pedagoškog asistenta, po pitanju koordinatora? Izvolite. Samo morate dojeti i da se prestaje. Sve petno. Hoćete dođite? Dođite tako. Možete doći? Ne. Ili? Možete da da mi. Ne, ajde dođite. Dođite. Ne. Ne, nema više. To je naša nadalna se, to se vidimo svi. I čujete. Tako mi će prema ili prošlo? Ne, sa što igre. Svi kratka, pošto je kolega Boža već ispričao jedan deo mog problema u kojem se trenutno nalazim, htela sam da i vas sve informišem šta mi se trenutno dešava. Naime, na samom projektu sam... Moje ime je Vesna Petrović, ja sam pedagoški asistent. Trenutno ostala bez posla. Na projektu sam angažovana od samog početka, pohađala sam sve obuke, redovno, radila sam do 5. meseca trudnoće i od svih kolega i od vaspitača sam imala pohvale za svoj rad, kao i od roditelja, dece i drugih saradnika. Znači, niko do sada nije imao
primetbe na moj rad. Da bi obuke pohađala, dva puta sam ostavljala bebu koju sam dojela, ali sve u nameri da zadržim posao od kojeg hranim svoju porodicu. Dok sam bila na porodiljskom odsustvu, otvoren je bio konkurs. Na konkursu smo se prijavile i zamena i ja. Da bi iskoristila svoje porodiljsko, da bi imala pravo da iskoristim svoje porodiljsko, meni su u ustanovi predložili, tačnije pedagog Spomenka Divljan, da prime zamenu na moje mesto i da će ona dati otkaz kada meni bude isteklo porodiljsko odsustvo. Nisam sumnjala zato što je ustanova stojala iza njih. Nisam ih pitala na koji način je moja zamena došla, da li su objavili konkurs, jer nisam želala jednostavno da se bavim tim. Imala sam tada, dobila prvu svoju bebu, imala sam druge stvari koje su mi se dešavale u životu i nisam htjela da se bavim tim pitanjem. Imala sam potpuno poverenje u ustanovu i pristala na taj predlog, mada su bili prisutni i direktorica, i logoped, i pedagog, i tadašnja moja zamena, sadašnji pedagog. Nakon porodiljskog dobila sam 26 radnih dana godišnjeg odmora i kada sam se javila, redovno sam se javljala svaki put i javljala o svim rokovima, kad sam se javila nakon isteka godišnjeg odmora, pedagog mi je rekla da odem kući, da će mi javiti direktorica ni ustanovi. Tek tad kasnije sam saznala da je direktorica u stvari bila tu, ne znam zašto su mi rekli da nije, tad sam posumnjala da se nešto čudno dešava. Uveče u petak u 7 sati mi javljaju da ja u ponedjeljak ne dolazim na posao. I to je kraj. Ja od tada ne mogu da odem na posao. Pre par dana dobila sam od njih informaciju da odem po radnu knjižicu i da se prijavim na biro. Znači, od samog početka sam na projektu, vredno sam radila svoj posao, pohađala sam sve obuke i sada sam trenutno ostala bez posla. To je problem na koji sam ja naišla, ali i još par koleginica, i mislim da će u takvoj situaciji biti i još koleginica u budućnosti i da treba da se pozabavimo time i da na neki način nađemo rešenje da se to u buduće više ne ponovi. Ja u ovom prilikom želim da i tražim od vas i savjet i podršku kako bi se moj problem rešio, jer sadašnji pedagoški asistent je diplomirani pedagog i čeka posao pedagoga, a ja sam pedagoški asistent i ja samo mogu da očekujem posao pedagoškog asistenta. I to je ono što ja sada trenutno gubim dok neko drugi radi samo privremeno. Toliko. Hvala. Hvala mi je da ste ovako izneli javno pred nama vaš slučaj. Verujem da ima slični slučajeva i da je bilo ovakvi slučaj. I zato vam je potrebna asocijacija pedagoških asistenata koja će stati ispred vas. Uvek ćete imati od nas podršku, u narednom periodu ćemo se organizovati, očekujemo da dođe i asocijacija i nacionalni savet, mi ćemo doći, otićemo, trebalo bi da idemo i ka ministarstvu i onda zajedno da idemo da uputimo u njih. Ona je zaposlena u predškolskoj ustanovi. Predškolskoj ustanovi zavisi od lokalne samouprave. Tamo izvoli Božo, samo kratko, imamo još jednog govornika i ja još onda imam da završim. I pre toga, ako niste umorni, samo 5 minuta, jedno glasanje, pošto su tu svi članovi iz kluba. Ja neću ništa, samo ću konkretno da pitam, da li mi kao asocijacija trebamo zvanično u dopisu da se formalno obratimo ligi, da zajednički nastupimo sa načinim savjetom, da iniciramo taj sastanak koji je već, mi smo inicirali sastanak na lokalnom nivou, očekujemo da nam obezbede to, ali zbog same podrške nama je jako bitno da liga zajedno ide s nama i da načinim savjet ide i da se pozovemo na ono što je kolega i rekao, da u izboru pedagoških asistenata ulogu imaju načinim savjet. I na one kriterijama iz izboru.
Znači, da moramo da nađemo mehanizam, kao što je ustanova iskoristila manipulativni mehanizam internog dogovora, da mi nađemo mehanizam zakonski koji će da prati koleginicu na posao, a mi nemamo problema da ministarstvo nađe prostor da uposli drugu koleginicu koju umeđu vremenu završila obuku za pedagoškog asistenta, ali da je se nađe prostor da radi u drugu ustanovu. I ko je još se prijavio? Izvolite. Evo kolega. Još jednom sabornika imamo. I tada ću zamoliti samo za 5 minuta važni za 6 minuta. 6 minuta. Ja sam Zoran Cetević, dolazim iz Laspice za organizaciju Rosa. Neću puno odužiti, samo ću da kažem da je posao koordinatora koji on je radio, naravno i pedagoških asistenata, gde je ono uložio svoj trud, krv, suze i znoj, zapravo ono što je Čečer rekao, to je njihov posao. Posao svih nas je da im tu pomognemo, koliko god možemo. Ali imam jedno pitanje za organizatore ovog skupa, zapravo konferencije, zašto nisu pozvane zdravstvene medijatorke na ovoj konferenciji, da li ste ih pozvali, da i oni kažu svoje probleme, sa čime se prosto oni suočavaju, mislim da je to propust. Lepo je ono što su izneli romski medijatori, pedagoški asistenti, ali dobro da čujemo i njih, ono što oni rade i sa čime se oni suočavaju, zato što prosto oni su isto takođe u direktnoj toj nekoj komunikaciji sa romskim narodom u svojim gradovima i opštinama. Ja sam radio kao član gradskog veća, sam bio u opštini Leskovac, zapravo grad Leskovcu. Smenom vlasti zapravo sam ja smenjen, što je politički sasvim okej, ali sistematizovano je radno mesto romskog koordinatora. I to radno mesto romskog koordinatora je ostalo prazno. Ja nisam htio da ostavim na tom mestu, zapravo da bi ostavili nekome ko bi došao da se raspiše taj konkurs i kako bi radio na tom radnom mestu. Koordinator za romska pitanja u Leskovcu koji radi pri gradskoj upravi za ne društvene delatnosti, nego za opšte poslove i poslove gradskog veća, kako stoje za skupštinske poslove i poslove gradskog veća. To znači da opština nema namere da raspiše taj konkurs kako bi neko došao, zapravo zašto bi neki Rom došao da bude stalno zaposlen na tom mestu. Znači, moje, ovo je samo konstatacija, pitanje za vas u vezi romskih medijatorki. Romske koordinatorke, zdravstvene medijatorke su poznane redovno, mi očekivali smo ih, bilo je nekih problema u tome da li će Liga da plati gorivo državnom službeniku ili neće, Liga je naravno odbila da plati državnom službeniku gorivo. Nadam se da to nije posljedica. Ako je posljedica, ako je uzrok tome to, taj stav Lige, onda mislim da imamo početak razrešavanja tog problema, da se zdravstvene medijatorke zapravo po našim neslovima, da određena grupa ljudi zloupotrebljava taj monopol nad podacima o zdravstvenom stanju Roma, da se autor uzorno ponaša i da te zdravstvene medijatorke mogu da oživljavaju i gore na tretiranje, no i to će da dođe na red. Nije problem, dakle zvali smo ih, hteli smo da napravimo taj triling od ta tri modela koje imamo i da malo pričamo o tome, da se vidite malo opustimo. Što se tiče, što više drugo biste mi? Koordinator. Vidite, to pitanje može, moglo je svo ovo vreme da se rešava na osnovu tih manjinskih prava za koje je nekako u većoj meri zadužen nacionalni savet. Dakle, oni imaju informisanje, obrazovanje i tako dalje, one dve, tri stvari, ali u zakonu piše i ostale stvari. Da je to u rukama Lige, mislim da bismo mnoge probleme elegantno rešavali. Dakle, i sa lokalnim samoupravama, i sa zdravstvenim medijatorkama, jer oni se zapravo time ne bave. Nacionalni savet se ne bavi na studiozan način i ozbiljan način tim pitanjima i problemima, bave se
znate kako se bave, stihijski, na trening, na političku trgovinu, i to naravno nije dobro. Ali to približavanje sada linije nacionalnom savetu mislim da će da donese jednu sistemsku promjenu. Dakle, da svugde gde imamo ono, da se uopšte ne postavlja pitanje opštinskih koordinatora. Jer se radi o banalnom problemu, o problemu o kome? U normalnim sredinama se uopšte više ne razgovara, jer je pitanje za stare. To uopšte nije pitanje. Dakle, ko će da primi te tolike pare, ulazi u Evropsku komisiju, ti nemaš logistiku za prijem tih. Nemaš apsorpciju moć da razgovaraš, nemaš bolnice, nemaš sistem, nemaš ništa. I ja ne vidim da dižem glas, jer Zorica Kuliša može da se probudi, da ne govorimo tiho, pa da idemo na večer. Bio sam u dilemi da završimo s ovim glasanjem ili njihom. Sutra će. Predsjedniče. Znači, po statutu, mi smo trebali danas da biramo predsjednika Lige Roma. Po statutu, mandat predsjednika Lige Roma traje 2 godine. Osim ako Skupština drugačije ne donese odluku. Smatram, znači, Liga Roma je jedan period funkcionisala neformalno. I u tom periodu pokazala je punu zrelost da okupi zainteresovane predstavnike romske zajednice sa svih teritorija i da nađemo zajednički cilj. Ako nešto neformalno funkcioniše 6 ili 7 godina, ajde ga poredimo sa brakom, da ga problemimo sa jednom zajednicom. Ti brakovi su najuspešniji. Tada shvatimo da je, kad smo shvatili da je vreme zbog nekih drugih stvari da se registruje Liga, i onda je to što smo stalno često priča, hipi pokret. I u statutu je stavljeno da bude to 2 godine. Da predsjednik mandat predsjednika bude 2 godine. Na predsjedništvu, znači, jednoglasno je bilo da je 2 godine u ovom momentu veoma kratak vremenski period i da bi bilo loše da dođe do promjene. Ono što hoćemo i što smo insistirali, da se ispoštuje procedura, da Skupština donese saglasnost da ili ne. Ako Skupština ne da mandat, tada se bira novi predsjednik. Smatram da bi dolaskom novih ljudi, poznati i nepoznatih, kvalitetnih, manje kvalitetnih, moglo da dođe, pa koristim nekad termin, još i mladosti, samoubistvo i zasad, što ne bi trebalo da uradimo sa Ligom. Liga je postala jedna porodica. Današnji dan smo analizirali stanje romske zajednice u našoj državi, mere, potrebe. Bilo je tu nižih tonova, pa sam rekao dublji tonovi, više tonovi, se izvinjavam. Ali veoma bitno da smo svi ovdje ovdje ostali. I da smo svi na istom putu. Profesor Đokić sam inspirisao i ja sam bio u dilemi kako ja treba da dam završnu reč. Ja predsedavam, prošle godine sam imao titulu i ove godine po godinama, ne po iskustvu. I to bi rao po mojih kosa. Pa sam ovako nešto spojio jednu rečenicu, proširenu, prosto proširenu. Pa kaže, aktivnom participacijom u društvu pokazujemo da smo zajednica koja zna šta hoće. Da smo sposobni da se borimo protiv anticiganizma, koji je postao filozofija života pojedinih grupa i da postajemo elita. Ako to stvarno hoćemo da radimo, onda smo počeli da mislimo u istom pravcu, istom smeru i vidimo
svetlo na kraju tunela. Zahvaljujem vam na podršci, na prisustvu. Želim vam ugodno veče, organizator se. Ujutru se svi vidimo u 10 sati. Mislim da ljudi nisu shvatili nešto. Znači ujutru, nećemo, da li hoćete da danas izglasamo ili sutra ujutru? Kad? Ja ću malo politički ton. Evo čemu se radi. Dakle, mi smo pre dve godine formirali ligu. Tada smo svi složili se oko toga da čelno mesto u ligi mora da bude fluidno, da se menjamo ono što je Đura malo govorio, da se smanje ovlašćenja, da to ne bude tipična organizacija, ne znam da liči na hipi pokret. I te dve godine su prošle. Ja sam predsednik, mislim da sam dosta bio predsednik i ja insistiram da se biramo novi predsednik Lige, ništa nije strašno. Juče smo imali sinofinalnu sednicu predsedništva, u međuvremenu je bila i promena statuta pa je data mogućnost još na dve godine. Ja mislim da, za razliku od drugih organizacija romskih, mi moramo da se menjamo što se tiče tih čelnih ljudi, da ako već se borimo za novi sistem vrednosti, da taj sistem vrednosti pokažemo na telu. I mislim da to treba da pođemo od sebe. Dakle, mislim da je dve godine dovoljno, da treba novi čovjek da dođe na čelu Lige i da to neće da dođe Marsovac, nego će neko od naših tu da se izabere, ali za to ide procedura gde predsedništvo predlaže novog čovjeka. Sinoć predsedništvo nije odredilo čoveka koji će vama da predloži, nego nameravaju da mene predlože da još dve godine. E, to je najiskrenije. I ja ne želim da se večeras mnogo vas malo da biste odlučivali, jer to bi bila svojevrsna manipulacija i ja neću tako da budem izabran, nego da to bude ljudski pošteno, ono što se kaže kao ljudi komunisti da se bliži. Šta to znači? Ja se izvinjam, ja kao potpredsednica Lige postavim tako. To znači šta? To znači da sutra kada bude veći broj ljudi da se lepo iznese problem, da se objasni ljudima šta to radimo. Dakle, Skupština bira predsednika Lige na predlog predsedništva. Da, dobro, ja se s tobom slažem, ali ja moram da kažem nešto što je činjenica, a to je da je jako veliki broj ljudi otišao. Pa to ti kažem. Pa, ali, hoću kažem, ti ljudi su otišli danas i sutra neće biti tu. Ja to hoću da kažem. A isto tako mislim da ti nisi rekao ono o čemu smo mi pričali juče na predsedništvu. A to je, nije ovo sad priča, mi hoćemo Osmana da bude Tito. Ne, nećemo, nego mi mislimo da je dve godine jako mali period i mislimo da Osman treba da bude još dve godine. Zato što to statut dozvoljava, a te dve godine svima nama mogu da posluze za to da pripremimo nešto. Da se uopšte Liga pripremi za to, da pripremimo teren za to, da pripremimo neke nove, mlade ljude koji mogu da dođu na mesto predsednika. Neko ko će da ima tu harizmu i ko će moći da bude takav vođa i da lobira tako kako to Osman sad radi. I prosto nije to zbog Osmana, nego je to zbog nas. Mislim da... Uzurpiram reč pa da kažem još nešto. Period od dve godine za rad sa ovako kompleksnom organizacijom i ovako kompleksnim problemima je tren. Tren u kome se ne može završiti ono što čovjek želi i ono što treba da završi. To je tren u kome procesi tek počnu. Normalni periodi u svakom izbornom sistemu su 4 godine plus 4 godine. Ako smo mi već rekli 2 godine, ja predlažem da sutra Osmana izaberemo na još 2 godine i da promenimo statut, da kažemo da bude još 4 godine. Hvala. Protiv nema, dakle, izglasali smo to, da, ne, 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 ne.
Zato što je on doktorirao, ima razloga, a ja malo pre sam pao sa stepenice šta da častim.